bolji. Hoćeš da kažemo procentima prvo? Ajde. Jedan finalista je osvojio 45,33% vaših glasova, a drugi finalista ujedno i pobednik 54,67% vaših glasova. Pobednik treće farme po redu je... Pobednik treće farme po redu, da kažemo... Hajde uzeti ovako. Svi da kažeš? Ne. Pobednik treće farme po redu je... Dajte ih, molim vas, u kadar. Je... Katarina Živković! Dakle, Ognjen je već pročitao glasove. Rekli smo, sačekajte samo da se... Katarina, Katarina, dođi ovde. Nemojte zviždati. 54,67% vaših glasova. Prvi utisak, jesi svesna? Nisam. Hvala vam puno, crca. Hvala vam puno. Dakle, dragi moji, pobednik trećeg serijala najgledanijeg reality show programa je Katarina Živković. 54,67% vaših glasova, Marijan Rističević je drugoplasirani sa 45,33%. Bilo je ovo veoma, veoma uzbudljivo. Super finale i imate priliku da vidite grafiku na ekranu Farma. Treći serijal, oborili smo i sve rekorde, glasali ste iz 11 zemalja i vašom odlukom Kaća je pobednik. I predstavljaće našu zemlju na svetskom takmičenju Farma. Šalim se.